Pa vi ste doktorirali tu rasu, ili... Pa 20 i kusur godina smo u tome. Vidim dosta pehara da imate osvojeno, kad bi se svaki dan osvajao po taj pehar, ja mislim da bi trebalo 100 dana, sigurno. Ima dosta, kad pogledate. Koje titule ste sve osvajali? Pa vidite, da kažem, pošto je to nemačka rasa i mnogo se cene, znači, klupska izložba u Nemačkoj i naravno kao i sve klupske izložbe, da kažem, raznih država, što u Evropi, što van Evrope. Moje najveće titule su, znači, na toj najvećoj klupskoj izložbi u Nemačkoj, sa psima sam postigao rezultate da su bili najlepši strani psi. Znači, od celog sveta, gde se skupi za jedan vikend, da kažemo 300 do 400 pasa. Svaka čast. Moji su bili, znači, proglašeni za najlepše strane pse. Pa kako je to radost? Možete li opisati taj neki trenutak podeliti s nama? Jako teško opisati, to je stvarno veliki uspeh koji traži dosta odricanja. Opet kažem, ne samo mene, već znači kompletno moje porodice, moje familije i svi živimo za to, tako da nazdravite li posle neke izložbe? Pa naravno, desi se i to. Je li dobro rakija u pitanju ili neko vino? Obavezno. Šalim se ja malo. A koje bi recimo titule baš izdvojili od svih tih tolikih? Pa da kažem, eto, to su te izložbe u Nemačkoj koje sam, eto, mogu da se pohvalim, da sam jedan od retkih kod nas u zemlji koji su više puta osvajali te titule, to su najlepši strani psi na toj nemačkoj klupskoj izložbi, znači Evropa Jugendsieger, Bundesjugendsieger, moji psi su osvajali. Prošle godine, eto, imali smo jednu ženku, mladu, koja je bila mlada svetska prvakinja, koja je bila isto, znači, najlepša mlada strana ženka na toj klupskoj izložbi u Nemačkoj. Mislim, to su jedne od većih izložbi koje mnogi, da kažem, odgivači cene i kao i ja sanjaju o tim titulama. Eto, meni se to ostvarilo. Koje su neke dalje ambicije koje se nisu ostvarile, a da sanjate o njima? Pa dalje ambicije su, znači, ja samo želim da nastavim dalje da se bavim s tim i da proizvodim, da kažem, lepe primerke u ovoj rasi i eto, da kažem, da pišem neku, za mene, istoriju u svetu Rottweilera. I trudit ću se, naravno... Kad spominjete pisanje, možete vi slobodno i knjigu početi pisati. Neki priručnik da neko uzme ili lepo sa Milinom čita. Što da ne. Tako da trudit ću se da nastavim kao i do sad što smo radili. Nadam se da će i dalje biti uspeha i rezultata.